Nastavljamo naš jutarnji program. Dragi gledalci, u petak ste imali priliku da upoznate naše gosta. Sad ja govorim, polako, veliko poštovanje. Dušan Vesić, magi kao da je bila nekad, to nam je glavna tema. Ali gospodin Marić ima svoje teme. Ali evo, tu je došlo do velikog sukoba između tebe i Vojislava Šešelja. Ne sjećam se da je bio baš to veliki sukob. On te optužio da si objavio spisak 35 njegovih ljubavnica u nekim novinama. Mi smo istraživački novinarstvom došli do toga da ti to nisi objavio, nego da je to Peca Jeremić to naručio i objavio. Znači, ti nemaš odgovornost za 35 Šešeljevih ljubavnica. Pa, već ste i rekli u petak da nemate tu odgovornost, ali niste znali ko. Ali vraćamo se na Megi, koja je bila heroina tog Beograda, i ti si pratio njene poslednje dane. Da li su svi članovi Ekaterine Velike završili na taj način? I V.D. i Milan Mladenović, to su potresne priče poslije njihovi dani po tijelom sirotištu, bolesni, HIV pozitivni, gde je niko, svih izbjegavaju. Pa dobro, nije ni sasvim tako. Bilo je puno prijatelja koji su ostali s njima do kraja. Mislim, moramo to da kažemo. Možda neki prijatelji od kojih se očekivalo da budu tu, nisu bili tu, ali tu su bili neki drugi, možda veći prijatelji. Čak i obični ljudi koje Megi nije znala dok je bila slavna, uspešna. Da, ljudi koji su vidjeli u njoj tu neku... Čekaj, to su obični ljudi koji nisu mogli da dođu do nje kad je ona bila na vrhu. Pa daj sad da raspravimo šta su obični i šta su neobični ljudi. Ako pod običnim smatramo neke koji nisu bliski tom poslu, da. I mnogi su je učinili, brinuli o njoj, pomogli koliko su mogli. Tako da ne može da se kaže da je ona umrla sama i napuštena. A ti rušiš ove mitove, niti je ona nasledila tolike stanove, nisu je narkodileri oteo i toliko stanova. Ona je to pričala i meni, a i verovatno i tebi i svima drugim. Pa, ona je nešto pričala svakako. Neko je razumeo ovako, neko je razumeo onako. Ali ja sam bio na tim mestima. Vidio si tu garažu u Borči, vidio si taj dom za nezbrinute. Vidio sam najpre taj ogromni velelepni stan u Smiljanićevoj koji je bio sve samo ne to. Bio je jedan potpuno nezgrapno sklopljen stan od 60 kvadrata sa jednom malom sobicom gdje imao čovjek se okrenenom ogromnom sobom. Nešto, dosta loše. Kao mesto za život, potpuno... A i ona je širila te mitove i da je kao arhitekta dobila sve te konkurse u svetu za... Dobila je treću nagradu u Japanu kao deo tima. Znači, to nije bila samo njena nagrada, ona je bila deo jednog tima koji je u to vreme... A zapravo to je preuređenje Reževića za taj projekat. Da. Ali bila je beskrajno talentovana i u ovoj knjizi pišete baš i o tome kako ste se prvi put sreli. Meni je zanimljiv onaj deo kada ona vas pita, a zašto vi ne pišete o nama? I vi ste bili, onako bilo vam je iznenađenje da ona prati... A ti si tad pisao isključivo o bijelom dugmetu i nije ti bilo interesantna Ekaterina Velika. Nije da nije, ali ono što biste vi pisali nije bio trenutak možda da se piše tada o tom. Nisam ja baš poznat po velikoj količini licemerja, znaš. Gde je ona stanova? U ovoj garaži je ona stanova. To je njen spomen. A eto, to je poslednja adresa. Ali... I nekako imate utisak da i vi ste imali negde dug prema Ekaterini Velikoj, kao što negde svi koji smo volili njihovu umetnost. Napravili ste i dokumentarni film, potom i knjigu. I pominjate i u ovoj knjizi neke ljude koji su dozvolili sebi da blate njenu umetnost, njeno ime. I pominjate i Aleksandra Jovanovića, estradnog imena Monah Arsenije, tako kažete, koji je objavio 2006. godine pamflet Bog i rock'n'roll.
šta tu konkretno je vama sve smetalo? Šta je monah Arsenije objavio? Monah Arsenije je jedna potpuno neshvatljiva pojava. Znači, vidio sam jutro da je ovdje bila jedna dobra priča o Vandemajcima. Možda je on jedan od njih. Znaš, meni je strašno što smo mi Srbi toliko nisko pali kao naroda. Kad god neko nema šta da radi, on uzme i smišlja nove laži o ženi koja je mrtva već 15 godina. Mi smo bar imali tu neku tradiciju kao da ne idemo na ženi i deci. Em je žena, em je mrtva već 15 godina i nije dosta sve ove tragedije tu opisane, nego ajde još nešto da... A šta je on novo dodao? Pa nije on dodao nekih fakata koji su eventualno sporni, nego taj način na koji neko koje kao verujuće lice ne prepoznaje taj njen preobražaj u hrišćanstvo na kraju života. Pa zar nije smisao tebe kao monaha da to pagira? Oni jesu bili prijatelji pred kraj njenog života, jako bliski. On. Njih dvoje. Su bili prijatelji, ne? Dobro, ali ja nikad, da vam kažem, ja nikad u životu, Marić zna od kada se ja time bavim. Dobro. Nikad nisam naišao na njegovo ime, nigde. Znači, nigde. Znači, pisao je tamo da je imao, ne znam, nekakav band da je bio. Zato sam i pitala, da, pomislila sam da su se znali. Njega nema nigde. Znači, pitao sam Peru Janjatovića koji pravi enciklopediju, da li je ikada naišao njegovu ime. Ali si sam znaš da su mnogi rok kritičari sada vladike Srpske pravoslavne crkve, naprijed Ćulibrk, da je iguman Hilandara Metodije imao svoj orkestar, da je završio filmsku režiju i elektrotehniku. Već je rock'n'roll generacija u mnogim manastirima Srbije na istaknutim položima. Ti znaš, nije to više ono što je bio. Naravno. Ali uvijek će me čuditi da neko ko je verujući napada nekoga ko je... Čekaj, da ču... Imamo i gledalca na vezi. Dobro jutro. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Radmila je na telefonu. Poštovanje, izvolite. Također, da pozdravim gospodina Vesića i naravno vas dvoje. Hvala. Predivni ste, tema vam je odlična. Hvala. Eto, o mladima koji su tako stradali, nažalost, malo se i pisalo tad i o njihovim stradanjima, tako da ovo je posebno Ekaterini Velikoj i njoj, ona je predivna devojka bila, ali eto, stradali su neke velike ličnosti, pa i ona. Eto, ništa, samo sam htjela da vas pozdravim i da bi trebalo da je više tema o tome da mladi shvate koliko je strašna ta pošast od narkomanije. Hvala vam najlepše što ste se javili. I slažemo se, ali ne pričamo samo o tome, pričamo i o nekome koji je bio onako posebna pojava. Ona je bila na klasi sa Ivom Pogorelićem, je li tako? Bila je. Trebalo da idu zajedno u Moskvu, njena majka nije dozvolila. Njena majka nije dozvolila. Onda je ona završila i arhitekturu, nastavila da se bavi muzikom. On je nazvao jednog jutra, a ona je rekla, idi svojim putem, Margita te neće pratiti. I to je bilo to. Tako mi je rekla. Ali ona je postala velika zvezda sa Ekaterinom Velikom i sad su svi u Zagrebu i u Sloveniji, u Makedoniji, svi se sećaju Ekaterine Velike i to je jedna izgubljena generacija, prokleta. Ja ne znam, ima li neko od članova Ekaterine da je živ? Ili su svi umreli? Od kreativnog tog jezgra nekog nema više nikog među nama. Svi su umreli? Ostali su ovi neki članovi koji su dolazili i odlazili. Ali ovdje baš kažete da svi misle da su svi oni bili narkomani, da je većina umrla od droge ili od side, ali kao da je neki crni veo bio preko cele te negdje ekipe obavijen i da i oni ljudi koji nisu bili direktno u kontaktu sa drogom imali su tragične sudbine. To je bilo svašta. Ja ne mogu da kažem da sam, baveći se ovim gotovo dve godine, da sam sreo neko koji ima bilo kakvo objašnjenje za sav taj usud koji se dogodio oko njih. Znaš, tu je suba sada u požaru, tu je
teško se razbola sestra od jednog od njih takođe i to sam pronašla. Ali čitao si i razne teorije zavere da iza svega stajeva tajna služba, da je podmetnula drogu, da su najveći narkodileri bili DB-ci i policajci, da su im oni to podmetali i da su praktično jednu generaciju protestnu guštili u Srbiji i da su svi pomrali na tragičan način. Znaš i te priče? Znaš šta, tamo negde krajem 70-ih droga se naprosto pojavila u Beogradu u nekoj količini koja je već mogla da se nabavi kod pojedinih ljudi. Ti znaš da smo mi od uvek živeli u policijskoj državi gde je od nas troje, dvoje radilo za policiju i gde je sad policija posle čitala izveštaje od oboje i gledala koga je kvalitetnije sastavio. I sad mi verujemo kako čovjek drži prodavnicu u svom stanu u Lajkovićevoj i kako policija za to ne zna. Ja u to ne mogu da verujem. Mogu da verujem u Vademance, mogu da verujem u Ruse, mogu da verujem i u Amerikance, možda čak, ali u to da... Evo, vidimo deo vašeg dokumentarnog filma. Neka veom pomalo po meni isforsira. Mislim da su oni živi, njima se prvima to ne bi dopalo. Firči, da li je ovo početak ili kraj? Kako su ljudi reagovali koji su ih poznavali na tvoj film, na knjigu? Ti si ovde razgovarao sa ljudima koji su magi znali. Pojava se ona jedna knjiga, to su neka njena sećanja, to je mitologizacija magije, ona velika knjiga. A ovo je zapravo i realna istina. Pa ona je više neki spomenar, poslagane sličice, njeni dnevnici koji su posle nestali. Tako da sam bez sreće da je postojala ta knjiga, pa sam ja imao ipak neki uvid u to kako ona radi. A ko je uzeo te njene dnevnike? Izvesna Milica Simonović, slikarka, je jednostavno na neki svoj način došla do toga i ne da to više nikome. Pa ni tebi. Pa ni meni. A zbog čega je premijera ovog dokumentarnog filma bila u Zagrebu? Milan Mladenović je rođen u Zagrebu, ali nije bio to jedini razlog da premijera bude tamo, a ne u Beogradu? Zato što se u Beogradu niko nije interesovao za to. Da moguće to? Pa moguće. Da je Katarina Velika bila veća u Zagrebu nego u Beogradu? Pa možda, u jednom trenutku možda. Ali kad već pričamo o ovoj pošasti i o svemu, ostala mi je u glavi rečenica jedna iz knjige gdje kažete da biste sa dilerima droge na optuženičke klupe zajedno poslali roditelje svakog narkomana. Pa eto, ovo je jedna... Evo, Trump je prvi put juče dao izjavu da dilere droge će da strelja. Nije to loše, ne. Nije to loše, ne. Ali ti dileri droge koji su prodavali na ulicama, prodavali grupama, sad su među vremenu istaknute ličnosti u Beogradu. Ili su ugledni biznismeni, ili su istaknute ličnosti u javnom životu. To se zove legalizacija. Svi ti ljudi koji su upropastili tu generaciju, koji su im podmetali drogu i na tome zaradili, sad su priznate ličnosti. Ti ih znaš? Pa znam za neke. U stvari... Ne znam ih mnogo, ali znam za neke tamo. Ovo je stvari jedna tužna knjiga o tome koliko roditelji mogu da upropaste svoje dete. Iz najboljih namera, jel? Iz najboljih namera i da jako utiču na odluku deteta da svoj život umjesto sebi samom poveri drogama. To je najstrašnije nešto što čovjek može... Ko je mogao da spase majku iz toga?
sveta, košmar? Ne znam, znaš... Je mogla majka, je mogao otac, je mogao i prijatelji? Verovatno, meni se bar danas tako čini da ona u stvari nikada nije imala šancu. Znaš, meni tako i gleda. Kad god bi se nešto desilo što bi moglo da... Da je pomogne, vidimo ovdje situacije, ona je već na dnu, već je ostavljena od svih. I ona pokuša, razni ljudi pokušavaju da je vrate na onaj pravi put, ali niko nije uspio. I evo, u to ime bih citirala. U mom normalnom, stabilnom životu najnestabilniji deo sam upravo ja. I to ne zbog kakve psihičke ili ne znam kakve nestabilnosti, već zbog stalnog traženja u svim mogućim oblastima umetnosti i života. Hvala vam što ste bili gost našeg jutarnjeg programa. Ona je čak, nažalost, kreaciju svoju doživljava kao... Propast je doživljava kao deo kreacije. I praktično je otišla na onaj svet kao neki koncept. I tako ostala i bez života. Znači da, ti to uvijek mi kaže najbolje. Da, ovo ste nevjerojatno rekli. Hvala. Hvala najviše Magiji, kao da je bila nekad knjiga Dušana Vesića. Evo, ja sam je čitala, ne, još celu za vikend koliko sam stigla od petka, ali evo, topla preporuka za sve vas. Ali jedna tužna priča, tragična priča jedne generacije. Hvala puno.